Pisium sativus. Dobar dan. Danas pravimo mladi grašak sa malo starijim avokadom koji je došao iz Mehika i to marka Hass. Marka Hass pripada klasi najbolje na svetu. Imaju otprilike 6 poznatih upotrebljivih. Ovako, ovo je Hassov koji je izuzetno dobar i vrlo ekonomičan. Inače je bioproizvodnja, ima samo nekoliko država u svetu koje to pravi, među njima Izrael, i koji to prodaju Švajcarcima za $5 jedan komad. $5 jedan komad. To je neprskano. To treba da upotrebljavate, možete pronađati jeftinije, ne morate platiti 5, možete platiti 50 centi po komadu i to su sve perfektna jela, puna izuzetnih organskih materija. Potasijuma, gvožđa, bakra, zlata nema, zlato su sve već izvadili Švajcarci, tako da znate da ovo treba da jedete. I naravno ovaj Pisium sativus, odnosno grašak koji je svega 100 kalorija, koji ima 100 kalorija ima, to je neverovatno, a bogat je sa isto tako koji avokado, slično. Pronađen je još 1667. godine, znači 1667. godine, pronađen, donesen negde iz Meksika, Južne Amerike, Srednje Amerike i odomaćio se pod, bila je to vladavina kuvarska Tajvan, koji ga je prvi plasirao kralju na dvoru i oduševio se. Inače, grašak se proizvodi najviše u Francuskoj, Normandiji. Englezi su veliki potrošači koji obožavaju da ga jedu sa mentom, grašak sa mentom, to im je pogotovo pire sa mentom i sa ribom. Ja isto vama savjetujem da grašak jedete sa ribom, da grašak jedete sa mesom, da grašak jedete sa piletinom, da grašak jedete sa rakovima, morskim plodovima, da grašak jedete sam, u čorbama, u supama, u raznim pirejima, jer je izuzetno lak za spravljanje i ima ga 12 meseci. Ja sam ovo sad napravio, ja ću vama da pokažem kako to sve izgleda, pa ću posle vam objašnjavam kako sam ja to sve napravio. Evo, ovako, ovo izgleda ovako. Evo. Znači, to je grašak, modla standarda moja. Ovo je šargarepa koja je skuvana u ovom potažu ovde, odnosno supi, odnosno buljonu, evo, ovde, zajedno sa graškom i mileramom i vina i portoa koji se nalazi u ovom sosu. Znači, evo, to ide ovako sve. Izvadite, evo ga jedan, evo sad ću vam pokažem kako to sve izgleda. Evo, ovde je jedan koji je izbušen, to je ovo što vidite u ovom tanjiru, izbušenih 4-5 kuglica, isto tako sa parijskom kašikom. Sa parijskom kašikom, videli ste šta je parijska kašika, imate raznih parijskih kašika, obično ima i ovu rupicu ovde i ovu rupicu da lakše izađe. Ovo recimo služi, ovo je nekad korišćeno kod mene najviše u kuhinji kad sam radio dinje sa šunkom, sa pršutom, koja je famozna stvar, to ću jednog dana napraviti, a ovo je za malo veće stvarčice, kjelerabe, jabuke i tako dalje. I to zabodete i izvadite napolje ovo što vidite ovde. Ovo ovde je grašak, ovo što sam vam pokazao, to je kuvani grašak. Ovo ovde što vidite, ovako bledo, zeleno, to je ovaj avokado. Prepolovite jedan avokado i sa parijskom kašikom, ovom malom, idete do same koštice, hop, i izvadite ga. Neki put bude malo rupičast, ali ne smeta ništa. E sad, čarolija broj 1, koji uvek muke, to je vađenje ovoga. To je, naravno, zaboravio sam da kažem, pre ovoga uzmete taj grašak u jednu
u jednu činiju i s onom presom za pire izgnječite ga, unutra dodate šargarepu, milera i tako dalje, sve što sam vam pokazao, i onda ga polako izvlačite. Kamera, ostani tu, gledaj katastrofu. Dža ili bu? Dža ili bu? Ovog puta je bio bu, bu, bu. Evo ga, i sad ovo ide naravno jedna kranjska kobasica, evo, ovako. Lepote. Samo malo da je pomerimo na sredinu. Evo ga. I to sad može da se snima, izgleda famozno. Umesto ove kobasice možete da dodate jedan ovakav losos, možete da dodate jedan file pastrmke, kupite pastrmku, ima živi pastrmke, kupio u Novom Sadu, skinete file, vidjeli ste kako ja to sve radim, skuvate, zamotate ga i tako ga pustite se kuva, zavežete sa likom, zavežete i isto dobijete od fileja pastrmke ovo što sam ja napravio od kobasice. Znači sve to isto može da se radi i sa ribom. Ili ako imate želju i novčanik, velike rakove, langustine i tako dalje, sve ono što već ide. Uz ovo ide više ništa. Šta imate? Imate, evo još samo hleb dobar. Ovaj hleb malo sečemo ovako. Domaći pravi bebin hleb, famozan. Evo ga. Malo ćemo ovako da ga pokidamo da vidite kako to izgleda. Evo. I sad to lepo uzmete i ovo sipate u jednu vašu čašu i umačite, zamačite, kobasice ovde, avokado ovde, sosovi su tu, dobro pivo, dobro špricer, dobro mineralna hladna voda, dobra, ne znam šta, vaše piće i uživate u ovako jednom krasnom, predivnom, jednostavnom jelu. Probajte, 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 vidjeli ste kako je to sve lako, a bogato, dobro za zdravlje, famozno za zdravlje. Ne možete ništa bolje da pronaćete ovo. Možda samo još kopriva koja je bolja od graška i tog, samo kopriva. Ono što mi bacamo, ono što se gadi, ono što nas žeže, ta kopriva se može jesti i presna ako niste znali. Ja sam je jeo mnogo kod mene na vikendicu u Ledincima dok nisam prodao vikendicu. Samo je zamotate iznutra da iglice one koje imaju ono što žeže i to stavite unutra i čim uđe u usta ona je gotova. I čuvajte se, vidimo se sljedeći put, doviđenja.